Kaži mi, stranče, kako to misliš na pola moju zemlju da deliš? Znaš li ti gde su svetinje moje i kako to misliš drugde da seliš? Kako ćeš vodu ti da premostiš iz koje preci moji su pili? Znaš li koliko godina pre tebe po ovom tlu oni su gazili? Možeš li, stranče, ti brda ova pomerati tamo gde ti je volja? A možeš li preneti s brdima mojim sve moje njive i žitna polja? Kako ćeš, stranče, grobove moje i kosti predaka mojih da seliš? Reci mi, bogati, kako to misliš da srce od duše tek tako deliš? I odakle tebi pravo da sudiš o tome ko ima pravo da živi? A nećeš ti meni pričati koje seme ću sejati u mojoj njivi. Zašto ti, stranče, dolaziš k meni? Ti da me učiš o pravdi i miru. Ti, što si tamo gde sada živiš uzrok velikom krvavom piru. Nije ti strano ništa do patnje, stradanja ljudska i mnogo žrtvi. A svedoci tome mnogo je ljudi, plemena živih i duše mrtvih.